posled noći čujem buku, brisak. On me odjednom pogledao i rekao, zatvori prozore, idi spavaj, pogodili su generalštab, uskoro ću se vratiti. Noć, 8. maj. Eksploziju naravno nisam videla, samo visok plamen kao da je nebo gorelo. Nisu ih upozorili, rekli su da je običan požar, pa su otišli u najobičnijim kostimima. 4 sata, 5, 6. U 6 sati je trebalo da idemo kod mojih roditelja da im nosimo hranu, jer su se bojali da izađu iz skloništa. 7 sati ujutru. Oko 7 su mi rekli da je na VMA. Thank you.